Dame i gospodo, dobrodošli u novo izdanje emisije Poslovni intermezzo. I ovu, kao sve prethodne, realizujemo u saradnji sa našim stalnim partnerom na ovom projektu, Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, coach, ili ti Update Your Business, njeno preduzeće koje se bavi ovim stvarima, zato i preporučujemo kao malu pomoć da unapredite vaš biznis. Jasminka, dobrodošla. Hvala lijepo, bolje te našla. Ona su u tom serijalu biznis coachinga ili kako god da ga zovemo. Pričali smo o strahu od promjena, pričali smo o tome da je potrebno biti fleksibilan, da se prihvataju nove ideje, da se prebrodi taj neki mali strah, kako to postići. A meni se nekako nameće jedna ovako situacija. Kada ja analiziram sebe i kada analiziram prijatelje moje koji su u biznisu i tako dalje, mi nekako uvek se dotičemo toga šta radi konkurencija naša, šta radi čak i neko ko je potpuno van našeg sveta, biznis poslovnog sveta, ali vidimo, jo vidi, ona je napravio novu, ne znam, zgradu, novu fabriku, novo ovo. Vidi, kupio novi auto. Vidi šta vozi sad, vidi, ne znam, otišao na letovanje vamo tamo. Je li to normalno? Je li to... Ljudski je. Ja kažem, i to je ljudska priroda, međutim, ako stalno gledamo druge, to jednostavno postaje određenog vremena čoveka frustrira. I ljuti ste. Znači, postane ljutnje i umoriš se od toga da stalno gledaš šta rade drugi. Međutim, nekome to postaje hobi, postaje određenog vremena. Međutim, nema hleba od toga, ako mi stalno gledamo druge. I reći ću jedan primjer koji sam ja sama prošla, i to za vrijeme korone, gdje sam ja upala isto ovu grešku šta rade drugi, a šta ja ne radim ili kako bi to trebalo da radi. Je li došla korona, bila sam prinuđena da dođem iz kancelarije u home office i ne mogu više da držim uživo predavanja. Šta ću sad? Moram da se bavim online marketingom, što da sad nikada nisam radila. Znači, meni Instagram oživeo tek kad je došla korona, ali ne znam ni kako funkcioniše. Našla ja kurs, upisala kurs i tamo ja među starijima, znači to su dosta mlađa generacija, ne kažem da nisu bili stariji od mene, ali mi smo bili u manjini. I sad krećem i gledam ko šta radi, pa onda njemu kako super ide, odakle mu ta ideja. I počela sam sebe da primećujem, i to dosta dugo, da samo gledam i scrollujem tuđe profile umjesto da se bavim sa svojim profilom. Znači, šta bi bilo da sam svu tu energiju uložila u svoj profil, koji su mi na posle 2 godine inače ukinuli, zato što Instagram je tako odlučio. I to je bio jedan, kažem, talas na Instagramu, nekoliko profila, ne znam koliko hiljada profila su ukinuli, tako da sam ja ponovo krenula iz početka. A sam sad rekla sebi, pametnije, ne gledaš druge, nego gledaš svoja posla i gradiš svoju mrežu. Tako da, i mi smo prirodni ljudi takvi da ako vidimo kod nekog bolje da ide, da ćemo to da gledamo, i onda se nerviraš. To što si malo pre rekao, što je izgradio, šta je kupio, kako mu super ide, rece, koliko followera on ima, pratioca, ja nemam toliko, šta ja ne radim dobro. I dokazano je, sama sam iskusila, i ako posmatram okolinu, potvrđuje se stvar. Sve dok vi gledate druge, ta energija odlazi na druge, a vi vašu energiju trošite na to da gledate šta rade drugi. I to je identično i za bilo koji deo biznisa. Sad sam ja rekla jedan primjer, ali to može biti bilo šta drugo. Može biti da gledamo i konkurenciju ili drugog privrednika kako super napreduje, otvorio još jednu prodavnicu, vidi sad je napravio još jedan biznis, drugi, i to posmatramo, a onda se jedemo iznutra. E sad, zapazite one preduzetnike koje uopšte nije briga šta drugi rade. Furaju svoju priču, što bi rekli ovi mladi. Znači, uopšte i briga za sve, guraju svoju strategiju, ono što su zamislili. Ono što je interesantno, nikada ih nećete čuti da kukaju. Znači, to su ljudi koji ne kukaju, već idu i rešavaju probleme i idu i napred. Zatim, uopšte se ne obaziru na negativne komentare. Znači, ovo je pogotovo tipično za društvene mreže, zato što ljudi tamo svašta napišu ispod. Jako puno trolova ima, znači oni koji samo bez slike, bez ičega, ili komentariše iz inostranstva šta se dešava ovdje kod nas.
Znači, jako ima puno loših komentara, što bi se na to bazirali. Znači, oni, njih baš briga za to ko šta drugi kaže. Ne imitiraju druge. Oni su jedinstveni, našli su svoju jedinstvenost, autentičnost i to guraju i nema imitiranja. Može biti inspiracija, znači to je druga stvar, nema baš toliko mnogog da se izmisli pod ovim nebom, ali nema imitacije. Zatim, stalno imaju nove ideje i njih je realizuju i svi koji ih prate samo su njihova kopija. I ovo sam nadošla, znači ako ja samo druge gledam ili ako se oni ili ako oni postaju lideri i drugi gledaju sa strane, verovatno će ih u nečemu kopirati, neće biti autentični i originalni. A vide im samo leđa. Tako je. Dobro, a šta se dešava kada se stalno upoređujemo sa drugima? Ima li to dobrih, loših stvari? Šta to donosi? Ima i dobrih, više loših nego što dobrih, ali recimo ajde da ne kažemo da je to baš sve loše. Znači, jer nekada je dobro da se upoređujemo sa drugima, da znamo gde smo mi, ali samo do te mere i posle toga da ostavimo. Da se ne frustriramo, jeli da se... To, ako previše se zadržimo u toj situaciji, bit ćemo i frustrirani, ljuti, i besni, i svakaki, i onda ćemo opet biti diskoncentrisani ili dekoncentrisani sa našeg fokusa. Zatim, šta se dešava ako se poređujete s drugima? Pecate se na komentare. Ko šta je rekao? Pa koga briga? Znači, to je vaš biznis, vi ga treba da radite onako kako vama godi. Zatim, ne smiju da sprovedu ideju, zato što šta će reći drugi i oni će im na neki način biti imitacija. I onda, ako smo već imitacija, nema ničeg originalnog, ali to ima svoju posljedicu još jednu. Ako niste original, nemate autentičnu ideju, vas ne plaćaju toliko kupci. Ljudi ne vole kopiju, vole samo original. Da. Zato se toliko i te marke prodaju koje jesu. A kako izaći iz toga? Prvo, dobro je priznati da smo u tom stanju. To je onaj iskreni moment koji treba da se desi da bi uopšte došlo do promene. Zatim, kao što sam rekla u prethodnim emisijama, ovdje ulazi business coaching. Ukoliko prihvatate, naravno, business coacha, ako ne, onda možete i sami, samo je put malo trnovitiji. Business coach vam neće dati da lutate, već će vas držati na putu. I onda, ako i sami radite ili uz pomoć business coacha, utvrde se trenutna situacija koje se vaše slabosti vašeg biznisa. Iz tih slabosti se naprave ciljevi, na osnovu ciljeva se napravi strategija i vi onda imate jedan vaš put na osnovu čega ćete izaći iz vašeg tog nekog, kažem, poznatog koloseka, ali postajete sam svoj gazda i sam svoj original. Dobro, kada dođemo do tu situaciju, vi ste nama sada dali neke smjernice, dakle, ok, ne treba previše kopirati, ne treba se osvrtati na druge, ne treba da nas se tiču mnogo ti komentari, ne znam, i sve to drugo, ali kako to u praksi izgleda? Evo, ti si navela svoj primjer kada si skretala u ovaj digitalni marketing. Kako to izgleda danas? Mene zanima sad ta distanca, kako ti plivaš danas u digitalnom marketingu? Pridržavaš li se svega ovoga i je li to pridržavanje dovelo do toga da si, ok, nisi koristila, nisi uopšte bila u digitalnom marketingu, a da li si sada zadovoljna tu pozicijom gde jesi na tom planu? Što se digitalnog marketinga tiče, znači ja sam tu svoju jednu mrežu izgubila, tako da nju gradim iz početka, taj Instagram, i paralelno krećem ili nekad sam na TikToku. Znači to sam negdje stavila na leto da ću se baviti sa TikTokom, pošto je to ipak jedna ozbiljnija druga mreža. Međutim, gradim Instagram, jeste drugačije. Ono što je interesantno, kod sebe sam primetila da više ne bavim se toliko vizualom koliko sam pre toga bila. Svima je lep profil, pa mora i moj da bude lep.
već se bavim sa tim da budu moje vrednosti na profilu. Recimo, tu sam postigla taj deo, međutim, ne mogu da kažem 100% da ne gledam šta radi konkurencija ili šta rade drugi profili. Jer treba da znamo šta rade drugi, ali da se ne zadržamo toliko na njima da utiče na naš biznis. Možete da dobijete ideju, recimo ja pogledam, aha, vidi kako ovo super rešio, jako lepo se na ovaj način može to predstaviti, kako bi ja to mogla u svom nekom, da kažem, nekom mom stilu da predstavim. Recimo, ja lepo crtam i jako dobro znam da crtam šablone, tako da to je moja neka prednost, recimo da jednu biznis situaciju ja to precrtam u šablone. Ali ideju uzimam možda sa tuđih profila. Mislim da je to dozvoljeno i dobro je da imate neku vrstu inspiracije, ali samo određene mere. Ne kažem da ne rade drugi, znam kad vidim konkurencija radi nešto slično ili čak uzela ideju sa mog mastermind programa, naljutim se. Kako se ne bi naljutila? Ali dobro, sad sam već dotle došla da znam da se ljutim jedan dan i posle kažem, aha, ako me imitira, to znači da nešto dobro radi. O, ako ne radim dobro, neće me imitirati. Znači, ako sam jednom mogla da smislim, mogu i drugi put da smislim nešto bolje, nešto inovativnije i da budem ispred. A sve dotle dok me imitira, znači, gleda moja leđa. E sad, kad to sami sa sobom se dogovorite, onda vam je odmah lepši dan, tako da mislim da sam u tome dobro napredovala i u tome želim da dam podršku i svojim klijentima, da znaju da to postoji i da je normalno da se javi ljutnja, da je normalno da se razbesnite kad vidite nešto kod svoje konkurencije i još i gore da nešto stvarno ukrade kompletnu ideju, tekst i toga ima. Znači, ima i toga. Pogotovo u digitalnom marketingu, ali ima tog i u offline svetu. Znači, ojo, još kako. Krađa ideja je postojala daleko, daleko prije vekovima, pre nego što je digitalni marketing nastao. E sad, dakle, ako ja sad mogu da izvučem iz ove tvoje priče malu sublimaciju, dakle, ne treba da da se opterećujemo time da ne treba da gledamo uopšte konkurenciju. Treba da znamo šta konkurencija radi, a pritom treba da naučimo i da kontrolišemo osjećanja da nismo besni, jer će i mi smo nekom konkurencija i ti drugi gledaju šta mi kao njihova konkurencija radimo i da nas ta osjećanja koja to izaziva da vam neko, ajde kažem, krade ideju, ne treba da nas to sad preoptereti da gubimo korak, ajde tako. Jednu stvar sam naučila od jednog poznatog marketara u Mađarskoj, koga pratim i čiji sam član grupe. On je rekao, nema novog, znači svako je već svašta izmislio, možeš samo da se inspirišeš od tuđeg rada, ali da to preneseš na svoj neki stil. Znači da to bude tvoj original, a zato ti treba da znaš kakav si ti ličnost, koje su tvoje karakteristike i biznisa i tebe samog, znači sve ono što gradiš, da ako i vidiš negde dobru ideju, nije u redu da ju ukradeš, ali je u redu da uzmeš inspiraciju da iskreiraš svoje nešto dobro. E po tome znate, ako nekome ste inspiracija, da to nešto dobro radite, ali ćete vi isto tako da to uraditi. Znači, mi se ne ljutimo kad mi nekoga vidimo i dobijemo neku ideju, a se ljutimo kad neko nas imitira ili iskopira. E sad, ovo o čemu si sada pričala spada u domen ličnog razvoja svakog od nas. Znači, kontrolisati osjećanja, znati tačno, svesno šta radimo, doneti odluke, to je deo ličnog razvoja. I mislim da nijedan preduzetnik ne sme sebi da dozvoli da ne radi na tom ličnom razvoju. Zato postoje razne metode. To se može raditi i sam, može raditi uz pomoć neke grupe gde ste vi, možete da čitate, možete dozvoli na predavanja ili možete da uzmete nekoga ko će sa vama skoncentrisano samo o tome pričati. Važno je da se radi. Nije važno koju metodu ćete odabrati, važno je da se to radi, jer ako se ličnost preduzetnika ne razvija, zaista će biti saboter sam svom preduzeću, bit će kočnica za razvoj, a možda neće ni primetiti. Ako ja ne kažem sad da smo stigli do kraja, bit ću kočnica za emisiju. Za emisiju. Znači,
važno je da znamo, znači jednom rečenicom će samo završiti. Važno je da znamo, ponovo ću naglasiti ovu zadnju rečenicu, mislim da će ona dobra biti za kraj, da se usmerimo i da ne štedimo vreme od našeg ličnog razvoja, jer ako se naša ličnost kao preduzetnika razvija, i naš biznis će da se razvija. I nećemo zavisiti od konkurencije, od nijel koga, nego će imati svoj put. Dame i gospodo, eto zašto Jasminku Grunčić nismo promijenili za sve ove godine i zašto nećemo. Jasminka, hvala. Hvala. Jasminka Grunčić, poslovni trener, edukator, coach, Update Your Business, njeno preduzeće. Preporučujemo da ako vam treba pomoć se obratite na pravu adresu i zahvaljujemo na vremenu koje ste posvetili emisiji Poslovni intermec. Zakazujemo novi susret, novo viđenje za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Do gledanja.